Eto, zakon smo ispunili, sad je ovo Kobijagi plaćeni blok, ili je plaćeni blok, svejedno, nećemo u to da ulazimo, ali idemo na temu koja je veoma, može da bude, ako se ne reaguje, veoma tužna. Jer sa nama ovdje u studiju su sada i doktori i poljoprivrednici, a kad spojimo doktori i poljoprivrednike, sigurno nije u zalud. Sa nama ovdje su gospoda iz Kosjerića, iz jedne naše opštine koje možemo da kažemo po izrodi vrhunsku malinu, to svi kažu, jedno od najboljih u Srbiji, i sa nama su poljoprivrednik, gospodin Dalibor Vujić, je li tako, i predsjednik ekološkog pokreta Kosjerića, a i ovdje sa nama specijalista medicine i direktor Doma zdravlja, ali to sad nije ni važno, naš dragi doktor Ilija Vukadinović. E pa ovako, Kosjerić, prelepo mesto, malinari, zdrava sredina, seoski turizam, zaista čovjek da poželi da živi tamo ili da dođe do Kosjerića, to je postalo već i poznato, ali jedna mračna senka se, doktore, nadvila nad Kosjerić i nad zapadnu Srbiju. Senka koja može da dovede do zagađenja. I do toga da Kosjerić više nije ono što je sada. O čemu se radi? Nažalost, nadvila se jedna velika senka u smislu namere fabrike cementa da spaljuje komunalni i druge vrste otpada. To će nam doneti nekakve nove štetne materije koje do sada nisu postojale prilikom spaljivanja fosilnih goriva koje su trenutno osnovni energent u funkcionisanju fabrike. Možete malo, doktore, nam to objasnite malo bolje. Kad kažete komunalni otpad, to ne zvuči tako ništa grešno, da tako kažem. Komunalni otpad je šta? Ostaci hrane, ajde, nek budu kese u najgorem slučaju, papir, karton, to nije nešto strašno. To svi radimo kad ljudi nemaju gdje da bacu otpad, oni uzmu zapale taj karton ili kako god, ne daju ga predom. Postoje neke mnogo grešnije stvari koliko ste vi nama ispričali što se planira se radi u Kosjeriću. Pa kada bi se priča završila samo na kartonu, papiru, niko ne bi ni dizao glas neki protiv toga. Tu ne bi nikakvih problema bilo. Međutim, postoji namera spaljivanja, znači prvenstveno plastičnih otpadnih materija, zatim guma i ulja. Prilikom njihovog spaljivanja dolazi do pojave određenih hemijskih materija poznatih kao dioksini i furani koji su jako štetni kako po ljudski organizam, tako po kompletnu životnu okolinu, znači i biljni i životinski svijet. Njihova ta štetnost potiče od toga što su vrlo otrovni, spadaju među najotrovnije hemijske materije trenutno poznate u svijetu. Vrlo male količine. A otkud to uopšte, otkud toliko u Kosjeriću, toliko guma i toliko ulja? Osim ako nemate jedno 200.000 automobila, pa često menjate ulje, se našalimo. Malo crnog humora. Otkud ulje i gume u Kosjeriću uopšte? Pa to ni mi ne znamo. Jednostavno, verovatno će dolaziti sa nekih drugih deponija. Nemojte, doktor, recite nam konkretno šta se radi. Iz nekih drugih sredina. Šta se priča? Pa postoji priča da će se otpad pored naših deponija uvoziti iz cele Evropske unije, da ćemo mi biti jednostavno mesto za odlaganje, u stvari uništavanje otpada cele Evrope. Cele Evrope. Ulja, znači ulja, transformatorska ulja, na primjer, sva ova druga ulja, štetna ulja, možda i petrokoks, možda i nešto tako, jel te? To su sad pretpostavke. Petrokoks je već sagoreva, to je nus proizvod prilikom proizvodnje, u stvari. Znači, vi se, doktore, plašite da će oni praktično donositi otpad iz Evrope. Oni dobiju neke pare za to, verovatno. Pa to su sve pretpostavke koje mi ne možemo da potvrdimo. To je nešto što će tek da bude. Postoji bojaza. Vi se toga plašite, dakle. Ali definitivno, znači, ako dođe do spaljivanja otpada, doći će do oslobađanja tih štetnih materija, što je najveći strah svih nas. Znači, prvenstveno nas koji se bavimo strukom, a zatim i ostalog građanstva koji je zabrinut za svoj život, u stvari za svoju egzistenciju. Tako, gospodine Vujiću, vi ste poljoprivrednik. Da, tako. Jeste zabrinuti zbog svega toga što se dešava? Da, naravno. Zabrinuti smo prvo za naš život, zdravlje, opstanak u Kosjeriću. Otići će nam građani. Sa kim i da živimo? Sa kim da proizvodimo hranu? U Kosjeriću se veliki deo hrane i prerađuje. Kome mi takav proizvod sutra da prodamo? Mi smo organizovali pokret. Juče je na ulicama bilo 1000 ljudi. Ljudi su uplašeni. Mi imamo pravo da živimo u zdravoj životnoj sredini. Mi se plašimo za naše zdravlje, za naš život.
Da. A da li oni, jer su dokle sto odmaklo sa tim pogonom za sagorevanje otpada, to je znači... To je još uvek... To je još uvek u papirologiji. Ali se spremaju. Da, da, svakako, naravno. Mi smo se zato i pobunili da naš glas stigne do naših ministarstava, da mi... Da. To je dakle bilo utorak, protest, taj o kome govorite, jel te? Da, da. Utorak, 1000 ljudi izašlo u Kosjerić. 1000 i po ljudi, najmanje, možda i više. Znači, možda i više, ali za jednu malu opštinu, znači, to je, za građani su veoma zabrinuti. Da, tako je, veoma su zabrinuti i uplašeni. Da li Kosjerić ima ikakve koristi od toga što će tamo se spaljati? Će da zaposle neke silne ljude, možda 5000 ljudi je zaposle kao Železara, pa da nam ne bude žao. Ne, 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 ne. Ta fabrika je nekad imala blizu 700 ljudi, sada radi sa nekih 200. Cementara. Da. I neće nova ni zapošljavati to što se goreve. Pa pazite, nisu bitna uopšte radna mjesta. Bitno je život i zdravlje. To je najvažnije. Recite ovako, znači oni planiraju da tu, koliko se vi priča, postoji bojazan. A evo mi ćemo raditi na tome da saznamo, da dobijemo odgovore od ministra ekologije na to pitanje. Postoji bojazan da će oni uvoziti iz cijele Evrope otpad, da dobijaju pare za sagorevanje tog otpada. Pa da. Ako je taj otpad tako bezbedan, ako su te pare toliko bitne, da. Pa što onda to nama daju baš u Kosjeriću da se sagoreva? Pa da, što se ne sagoreva u Berlinu, recimo? Ili što se ne sagoreva u Parizu? Što baš u Kosjeriću? Pa da, ta nas činjenica i plaši. To da je dobro, ne bi došlo u Kosjeriću. Pa naravno ne bi. Kao što mi često kažemo, kada magarca na svadbu zovu tamo ili vodi ili drva nema, pa ne bi oni nama davali njihovo đubre zato što je nešto mnogo zdravo, dobro i ostalo. Na kraju krajeva je nas ne interesuje njena demagogija. Nas interesuje naša ekologija. A tako je. Da. Znači vi odlučno ste kao građani da to nećete dozvoliti? Ne. Ne. Mi već imamo preko 4000 potpisa. Pre ovog izlaska na ulice mi smo sakupljali peticiju. Reći sam samo još malo. To će biti vezano i za Užice, za celu zapadnu Srbiju, ali tako? Može da ugrozi to postrojenje u Kosjeriću. Nije to samo Kosjerić opština jedna. Da, to je neki krug od sigurno 20-30 km oko mogao bi da bude ugrožen. Da. Naravno, sve to još uvijek neispitano. Masa spalionica u svijetu se zatvaraju. Ali ne cementara koje rade na komunalni otpad, nego spalionica koje su kudi kamo mnogo bolje od cementara. Znači, ako to gase po Evropi, zašto bi se otvaralo u jednom malom gradu Kosjeriću? Zašto biste vi želili da se kod vas sagoreva toksični otpad, je li tako? Pa to je potpuno van pameti, vi nemate od toga ništa. Pa mi potencijalno imamo samo probleme. Samo probleme, da. I odlučili se, to nećete dozvoliti. Apsolutno. Borit ćemo se, a sad? Na legalan način ili kakav god može. Ne bude neki partizanski pokret u Kosjeriću ovako u planinu. Mi se zahvaljujemo ovako novim korisnim informacijama. Dakle, čuli su gledoci i vidjeli naše goste iz Kosjerića. To možda bude veliki problem za zapadnu Srbiju koja pretenduje da bude i turistički centar, već i jeste turistički centar. Naravno, i da se proizvodi zdrava hrana. Ko će da kupi zdravu hranu iz Kosjerića, ko će da kupi malinu iz Kosjerića, ma sve imaju ne znam kakve filtere tamo, pa sama ta ideja da se tamo sagoreva toksični otpad, ma da je to najzdraviji toksični otpad na svetu, pa čemu to, odnosno niko ne bi, svako će to gledati sa podozrenjem. Sve i da je zdravo, a doktor je rekao da ne da nije zdravo, nego znamo bude i kancerogeno i teratogeno i veoma loše. Hvala što je nam podnovi korisnim informacijama, tužnim ali korisnim, za gledalce da znaju šta se dešava, a ko zna šta će još tu biti, to ćemo ispratiti do kraja, jer evo javno pozivamo ministra ekologije, nek dođe ministar, nek objasni, nek kaže, možda ovi ljudi greše, možda ih treba razuveriti, ali ajde da čujemo koji su to naučni argumenti i šta će se to sagorevati u Kosjeriću i tri neke druge cementare navodno u Srbiji. Mi idemo dalje, mali predah. Vrlo brzo razgovaramo o jednom, ostajemo u zapadnoj Srbiji, sjajan jedan poljoprivrednik, sjajan domaćin je napravio štalu za Evropu. E to treba da pravimo, nove štale i nove pogone za preradu, a ne za predu, dakle, zdrave hrane, krušaka, jabuka, mlijeka, kako god, a ne za predu toksičnog otpada. To nam ne treba u Srbiji. Dakle, idemo. Eto, kao što smo najavili u prethodnom delu emisije, malo pre, idemo, dakle, kod jednog našeg poljoprivrednika. Sjajna porodica, eto, ako ništa, bavit će se ovim poslom, makar smo stekli tu sposobnost da procenimo ljude. E, izuzetno pošteni ljudi, vredni ljudi, puno su toga uložili da naprave novu štalu. Imamo slučajeva, evo malo prošetajte Beogradom, ako imate prilike, pa to su novi automobili, pa to su puni restorani, kafane, lepo se živi. Ljudi ulažu u stanove, u kola,
u razne druge stvari, koje će im uglavnom svi gledaju kako te stvari da im donesu leba bez motike. To se voli, to se ceni. Ali mi prikazujemo ljude koji ulažu pare da bi radili. Oni daju pare da još više crnče. Ali to vam je pravi srpski seljak, to vam je pravi srpski domaćin. I takvi domaćina imamo naravno naših divnih ovde u Srbiji. I Mađara, i Hrvata, i pogotovo Slovaka, i Muslimana, Bošnjaka, kako god hoćete, to su sve naši ljudi. Imamo dakle puno takvih poljoprivrednika pre svega. Evo kako oni razmišljaju. Daje pare, i to velike pare, da bi radio sve više i više. Kad se već radi, nek se radi kako treba. Tom logikom je pošao Vojin Jerotić. Ima snage u pravim domaćinima u Srbiji. Samo je pitanje koliko dugo još mogu da izdrže. Retko se viđaju štale, inače po centralnoj Srbiji nove, a nedovoljno često se viđa da je neko napravio nešto novo i da se ispostavilo da je bolje, da je evropski, da je moderno, kao što je uradio dakle Vojin Jerotić uz pomoć svojih sinova u mestu Vrhovina.